Porodica Ostojić, Lidija i Krstan sa dvoje dece odlučila da život provede u Novim Kozarcima, selu kod Kikinde. Tu su nedavno kupili kuću, bespovratna sredstva dobili su na osnovu konkursa resornog ministarstva za kupovinu kuće na selu i već uveliko započeli adaptaciju i uređenje novog objekta kako bi se do kraja leta uselili u svoj novi dom. Selo je mirna sredina i odlučili smo najviše zbog dece da ostanemo tu, tako da, da odrastaju u mirnoj sredini i da im bude lepo odrastanje. Kuća ima nekoliko prostorija, stolarija je već urađena, planirana je ugradnja grejnog sistema kao i kompletno uređenje kupatila. Pored kuće, Ostojićima su pripale pomoćne prostorije idealne za živinu i deo zemlje koji će biti iskorišćen za sadnju voća. Ovaj objekat je sticajem okolnosti skočio idealan. Kako se pojavio, prijatelji su nas pozvali, onda smo stupili u kontakt sa vlasnikom, uz dogovor i vlasnik kuće je bio korektan. Kada smo mu rekli da želimo preko konkursa, pristao je i ostao je do kraja dosledan na našem dogovoru. Maksimalna vrednost za kupovinu kuće iznosi 1.200.000 dinara. Koliko se ova mera pokazala uspešnom, pokazuje podatak da je do sada putem konkursa 5.000 građana rešilo svoje stambeno pitanje, dok su na teritoriji grada Kikinde prodate 33 kuće. Grad Kikinda učestvuje u ovom programu na taj način što svim zainteresovanim sugrađanima koji žele da konkurišu za kupovinu kuće na selu pomaže prilikom prikupljanja potrebne dokumentacije, pomaže im prilikom ispunjavanja iste, a takođe i svojom izjavom potvrđuje tačnost podataka i ispunjenost uslova koji se odnose na kuću koju pojedinci žele da kupe. Zahvaljujući ovom, ali i sličnim programima republičkih i pokrajinskih institucija, mladi ljudi u našoj zemlji dobili su novu mogućnost za sticanje porodice, ali i novi početak u seoskoj sredini, mirnom području kom danas teže mnogi stanovnici velikih evropskih gradova.